Nije suprug zapošljen, niti ja, niti primamo dečje, niti primamo socijalnu. Pa najteže bi vam bilo, znači, nismo imali šta da damo deci. Nismo imali drva, nismo imali zimnicu, nismo imali, naročito, mi smo se vratili, to je bilo 9. mislim, ne znam koji. Ja se zovem Ivana Eminović, ja živim u Prekodolci, imam 36 godine. Ja sam živjela u Hamburgu. Bila sam u Hamburgu 2 godine. Pa vratili smo se, da kažem, nije dobrovoljno, oni su došli po nas. I onda su uzeli nas i mi smo se vratili. Pa, znaš kako, oni su došli po nas, to je bilo noćas oko 12, pola 1, deca spavaju, onda to je bilo čisto kao stres neki. Došli su po nas i onda oni su rekli mora vi da idete za Srbiju. I onda su oni pretresli nas da nešto nemamo neke novčanice, ne znam šta, i oni su pretresli nas, ali nisu oni nas zatvorili. Nego mi smo pošli, sjeli smo u kombi i onda bio je autobus koji su bili puno ljudi. Bili su ljudi i onda mi smo tu bili i sa autobusu i te puno ljudi ustali smo i onda bili smo u jednu sobu. Bili su preko 30-40 ljudi možda su bili, ali su bili ne samo iz Hamburga. Bili su od svake, mislim, bili su iz druge ove, kako da kažem sad, Hamburg i ove druge. Bili su i onda onda čekali smo avion 2,5 do 3 sata, bili smo tu u jednu sobu, čekali smo avion i onda je došao avion mi smo ustali svi na avionu i tako smo došli za Srbiju. To je tako bilo. Pa naš prvi dan je bio teži, nije suprug zapošljen, niti ja, niti primamo dečje, niti primamo socijalnu. Imali smo tada 2 dece, a sad imamo još 2 dece, to su 4 dece. I, kako da kažem, teško je živjeti. To je teži život, jer samo radimo sezonski poslovi. Kad ima berbu višnje i berbu malu kad ima. To je bukvalno samo ima od 2-3 nedelje ima da se bere. I to je to. Pa borili smo se za decu, znači borili smo se gdje ima prvo da radimo, ali s tim nije imalo da se radi, jer mi niti ja sam zaposlena, niti suprug, niti još nisu bili, jedva smo čekali da dođe ove berbe, ove maline i višnje da beremo, da bi imali svoju decu da hranimo. To je tako bilo. Pa najteže bi vam bilo, znači, nismo imali šta da damo deci. Znači, nismo imali te uslove da im ispružimo neke stvari deci. Nismo imali. Znači, nismo imali drva, nismo imali zimnicu, nismo imali, naročito, mi smo se vratili, to je bilo 9. mislim, ne znam koje je ovo bilo 2015. 9. mislim je bilo. I onda nismo imali, znači, nismo imali ništa, niti drva, nismo imali ni zimnicu za decu, makar nešto da imamo neku papriku ili nešto, da dajemo nešto deci da jedu. Ništa nismo imali. I to novca što smo imali, mislim, 200-300 evra što su bili, dali su za nas kao taj socijalni,
Oni su uzimali te pare od nas i tako mi smo došli bez dinara iz Njemačke. Niko nije. U životu nikad nisam bila socijalno da se delim kao druga žena, da se svađam, da se tučem i da kažem dajte mi ovo, dajte mi ono, zašto mi ovo ne sleduje. Nikad u životu nisam bila tamo, niti sam se žalila nikome. Kako sam umela i snalazila sam se ja i suprug, znači za decu, da imamo makar nešto, da damo za decu. A ja da ti kažem iskreno, ne bi nikad se vratila više tamo, jer tamo je stvarno, treba da se maltretiraš, treba je ovo ono, ja to ne bi se vratila. Kad bi imala ovdje svoj posao i ja i suprug da smo zaposleni, ja ne bi se vratila nikad u životu. Pa dobro, drugačije je tamo i socijalno primaš, neki dinar za decu, i kultura i sve. Znači, tamo je sve drugačije, a ovdje je drugačije. Pa da ti kažem, ja u životu ne bi se vratila više tamo, kad bi našla ovdje neki posao, kad bi primila dečji dodatak, kad bi primila socijalnu, ja u životu ne bi se vratila nikad za Njemačku. Jer želim ovdje moja deca da uči u školu, da ide u školu i da budu školovani moja deca. Pa znaš kako, sad ima neko stvarno ko je bio dugo vreme, znači, i oni baš žele da idu. Ja bih željela svu sreću oni da se vraćaju, a ja ne bi.